pričicama. Šta kažete, kakve su reakcije? Sandra, te pitam je, sada kada vidiš pa i ove reakcije i Aleksandrine mame i Filipovih prijatelja, je li dalje si pri onom stavu da misliš da prosto neće opstati kada izađu napolje i kada ih prosto dočeka sve i svašta u spoljnom svetu? Pa vidi, generalno, ne mislim ja, ja sam tebi to i u prošloj emisiji rekla, ja ne mislim da njihova veza neće opstati zbog Aleksandra. Ja mislim da Aleksandra definitivno zaljubljena njega još u četvrte sezoni i da se to negde nije menjalo nešto preterano. Naravno, imala ona vezu u prošloj sezoni, sve to stoji, ali da je njoj negde Filip rak rana, to stoji. I ne smatram da to, i ako bude bio kraj, da će to biti zbog Aleksandra ili njekog njenog uticaja, da će ona njega da ostavi i ovo ono. Mislim da će tu više biti Filipova, ajde da kažem, krivica pod znakom navoda, jer mislim da je on čovek koji prosto nije ni spreman da se smiri, još uvek. Ili možda da se nosi sa svim onim što nosi zajednički život napolju. Samo da kažem, prvi presek večeras u 12:30. Dakle, evo sad je, koliko je sati? 7 minuta prošlo ponoć, dakle, u 12:30 pravimo prvi presek za večeras. Jedno čekamo. E, da, jedno čekamo, vidimo koliko će da izađe. Što se tiče poziva, dobro, emotivan mi je bio poziv Aleksandrine sa mamom, jer znam kako je meni kad sam imala poziv sa svojom mamom. Međutim, malo mi je Aleksandra bila suzdržana. Nekako sam očekivala da će pitati mamu šta kažeš na moju veritbu. Nekako sam sve vreme to očekivala. Međutim, Aleksandra mislim da je iz straha da Slovenka zapravo nije za to i da joj ne kaže nešto ružno preko telefona, da nije kopala dublje, nego je samo, eto, kao preokrenula priču kako si, jesi dobro, jesi ovako, jesi onako, da ne bi možda čula nešto što ne bi voljela da čuje. Sa druge strane, mnogo iskreniji poziv. Opet ne kažem da je Aleksandra lažan, Aleksandrin, nego kažem, opet iskreniji poziv je mnogo bio Filipov. Da, možda ima imala malo kontrolisaniju emociju. Da, kontrolisaniju. Ja ne znam, ja bi da čujem uspela da se sabere, sada ne idemo na jednu i na drugu stranu i ti bilo koga ne znamo prosto u toj... Naravno, pa naravno. Mislim da je više Aleksandra tu razmišljala da zaštiti i sebe i Filipa možda nekim pitanjem gdje Slovenka možda ne bi odreagovala kako bi Aleksandra očekivala. Što je vrlo zrelo onda razmišljenje. Pa, znaš kako, 6 dana pred kraj mislim da hoće da sačuva i sebe i Filipa. A što se tiče Filipovog poziva, bio je onako iskren. Mislim, ono, si negdje poznajemo Bruna kroz intervjue koje je davao, tako da ne sumnjam uopšte da bilo što što je Bruno rekao je laž, ali opet kažem, kada je u pitanju veza njihova i opstanak, i ne znam, evo, par poruka sam dobila, ko si ti da sudiš kako će oni da završe? Nisam niko, mislim daleko tako, ali ja ih poznajem za razliku od mase naroda koji su njihova podrška i koji su njihovi fanovi, i ovim putem vas pozdravljam i sve one koji su mi postavili lepe poruke, hvala vam. Ali, opet kažem, mislim da Aleksandra tu neće biti problem. Aleksandra je zaljubljena pa je zaljubljena i to se na njoj negde vidi. Suzdržana jeste, jer se jako plaši kako će to biti i jako se plaši šta će to biti baš sa Filipove strane kada oni budu izašli napolje, jer ona mislim da negde u dubini duše zna da on nije baš tako lako ukrotljiv, što bi se rekla. I da je temperamentan i prosto što su se prošli zajedno i kako izgledaju. Da, i da, eto, samo mislim to da je negde koči u svim mogućim emocijama koje ona negde, možda smo svi očekivali da više plače, da možda kad čuje mamu da će da krene da uvrisak ili ostalo, kao što generalno za drugari rade. Samo mislim da je suzdržanija iz prevelikog straha šta će to biti kad se izađe za 6 dana. Ok, sad je zaista stvarno i zaprostio me je i sad je sledeći korak negde i to u bilo čijem životu, preseljenje, pa kad sad dođeš do toga da kao će to stvarno da se desi, pa onda možda malo razmišljaš onako drugačije. Pa znaš kako, opet kažem, znači, bez obzira na podršku bilo koga, ja mogu da imam svoje mišljenje zato što sam živjela sa tim ljudima i jako dobro ih poznajem. Čini mi se da ih znam kako dišu. Oboje, sa oboma sam živjela po 10 mjeseci, skoro 2 godine, tako da znam kako dišu. Tako da moje mišljenje može da bude pravo, možda se ispostavi da oni budu srećni sa 3 dece, 6 unučadi i da sve ovo što ja sad pričam ode u vetar, ali u svakom slučaju, opet kažem, poznavajući samo njih, nekako su mi, ona mi je suzdržana u svim ovim momentima,
iz prevelikog straha, a opet sa druge strane Filip je neko ko je ono, laganica, njemu je to, njemu čak i da se sada završi zadruga i da njih dvoje raskinu, on će davati intervjue, pa dobro, nije išlo, i šta da radimo, eto, idemo dalje. Kao što smo navikli. I biva, da. Šta kažeš, Dene, ti, kakav je tvoj komentar na pozive i na reakcije? Je li očekivano ili... Po očekivano. Mislim, što se tiče Bruno, Bruno je legenda. Bruno, nekada je Bruno, Taki, Osman i moja mama su obeležili, ja mislim, petu sezonu što se tiče njihovih glava i portala. Ne da sakavi moje pozni, mislim da Filip je s amatorom, on Bruno bi rekao, brate moj, sve najbolje, izdeo bi mi puno, jedna čekam da osim. Podrža ga u svemu. Jesi. Da on se ne meša, samo ti pun gas, samo neki on dobro živi, zdrav. I samo neki veselo, samo da nisu neke nemile scene i svaki. Tako što se tiče toga, što se tiče Lola, mislim, Lola je blizanac, razumeš? I Lola je sad u nezavidnoj situaciji, razumeš? Ona je padala u nesvest, išla po manastirima, tražila je sve moguće pomoći u vezi toga što je ona bila vređena u tim raspravama, razumeš? I sad... Nijednoj majci to ne bi prijelo. To je negde najiskrenija neka emocija je u stvari Slovenka. Razumeš, zato vjerojatno prekrila i kameru, zato što negde sve će to ona najviše trpeti, jer ona nije učesnik realite, nju ništa ne interesuje. I moguće da su i pomešane osjećanja, pročitajte na portalu Pinkersa što je rekla. Pročitajte na Pinkersa. Ali da je kao majka s jedne strane i srećna jer je dete srećno, a sa druge strane i zabrinuta jer seli se sad tamo negde. I gde možda neće moći da čuje ili viđa svaki dan kao što je u zadruzi. Mislim, kao što je u zadruzi vidjela preko ekrana, na to sam mislila. Mislim da negde druge neke stvari njoj prolaze kroz glavu, a nije na meni to da pričam. Izvini što prekidam, mislim da to uopšte nije selidba u pitanju. Nije, nego odnos Filipa i Aleksandre. Ne plače ona zbog selidbe Aleksandre, ne u crkvenicu, ona plače isto od drugih razloga, ali... Jer ne znaš šta može tamo da se dešava ili da će Aleksandra biti tu srećna. I dalje. Jel na to misliš? Pa ne, opet kažem, ne mislim uopšte na preseljenje kao preseljenje. Mislim da su suze više iz straha, baš ovoga što je malo pre rekao ili što si ti rekla. Znaš, puno je turbulentna veza, vređanja i sad kao brak. E sad, kako to? Da li su mi pomešane emocije što mi je dete srećeno ili da li su mi pomešane emocije što mi se dete verilo sa čovekom koji je izvređao najviše na svetu? To, da. Mnogi dele to tvoje mišljenje. To da. Šta kažem da je? Po to. Da. I mnogi to o tome razmišljaju na taj način i gledaoci o tome će se sigurno pričati i sigurno će i kada se završi zadruga biti negde njihov odnos, kako god bili plasirani jedno ili drugo, biti onako intrigantan i interesantan, kao što je bio i prethodnih godina i kao što i vaši životi na kraju krajeva. Kao što će i biti, kao. Samo neke vas, daje manje mene, kao. Ne, pa dobro, da ćemo sve vidjeti u Narod pita. Mislim, vrlo brzo smo vidjeli sve situacije prošle godine nekih glavnih velikih ljubavi u Narod pita. Vrlo brzo čini mi se u toku prve dve emisije, je li tako? Smo vidjeli kako su se završile te neke velike ljubavi. Tako da, mislim, ništa nije isključeno. Opet kažem, ja poučena iskustvom samo mogu da imam svoje mišljenje. Može da bude pravo, može da bude da možda ja lupetam gluposti. Pa eto, Bože moj, za 6 dana kreće Narod pita, kreću sva vaša pitanja gledaoci, kreću vaši pozivi, kreću vaše poruke, pa pitajte ih sve što želite i oni će vam odgovoriti, nadam se, uspešno. Jel misliš da mogu da izdrže taj pritisak koji će biti? Mnogi pritiske jesu izdržali i unutra za drugare, a drugo je kada čuješ neki impuls publike. Ne, nije to isti pritisak uopšte kada si unutra i napolje. I iako imaju... To, mislim, svi koji su sada u zadruzi, koji su finalisti, imaju podršku, imaju veliku podršku, ne bi došli do ovde. Naravno. Vidimo i po poklonima i koliko ih ljudi podržavaju. Naravno, imaju i drugih, ali su, čini mi se, od onih zadrugara gde je i tih odnosa i veza, gde je podrška, kako da kažem, impulsivnija. I ovi koji ih vole, oni ih obožavaju. I oni koji su protiv, mislim da su onako baš protiv. Pa vidi, znaš u čemu je tu stvar? Stvar je u tome što se oni 10 meseci vezuju za nas, a sad kažem nas generalno koji smo bili učesnici realitija i sažive se sa nama gledajući nas 24/7. I nekako ja to razumem, ja nisam bila baš tako pasioniran i gledala zadrugi, gledala sam zadrugi tekako, ali nisam ono sad imala neke fan grupe, fan stranice sa novila za nekog i ostalo, baš ne u toj meri.
Ali u svakom slučaju razumem te ljude, jer sada ja sam neko sa ove strane ko sedi i ko ima svoju podršku, gde evo sad mi upravo zvrči telefon pozadi, leđa mi se ukočiše više ovako od te zvonjeve, jer moja podrška ima napravila su grupu onako gde sad sve, ono samo ređaju komentare. Tako da znam mnogo što znači ta podrška, ali znaš, kad se zatvoriš u svoje četiri zide sa mamom, tatom, bratom, sestrom, kumovima, prijateljima, onim najbližima, kad više ostaviš taj telefon, zaključaš ga i ostaviš ga i nemaš više, makar tih pet minuta nemaš veze sa tom podrškom, onda zapravo kreće onaj realan svet o kome ti pričaš i pritisak koji nikada ne može biti isti unutra i napolju kada sedneš sa mamom oči u oči, kada ti mama kaže, sine, slušaj. Vidjet ćemo šta će se da još dešavati. Gledamo raspravu Ane Ćurčić i Filipa Cara sa pitanje gledalaca.